Dragi moj, dobar dan. Hajmo da i danas Ljuba može. Iskoristit ću ovo sobotnje popodne da pričamo o zaista jednoj jako lekovitoj temi. Temi koja će se ticati roditelja, đaka, naše dece. Tema koja će se ticati svih nas i zapravo uopšte međuljudskih odnosa. Zašto sam odabrala ovu temu da se izgubilo poštovanje između svih nas? Ne mogu da kažem da je to samo poštovanje između roditelja i dece, poštovanje između supružnika, poštovanje između primjer momka i devojke, poštovanje između profesora i dece ili nasnika i dece, nego zapravo u našem društvu se ustalilo nepoštovanje kao jedna normalna pojava i o tome želim danas da pričam. Zapravo, šta da radimo u situacijama kada osjetimo da nas drugi ljudi ne poštuje? Sad, i poenta je o tome šta za vas znači nepoštovanje. Ali ajde kažemo da tu imamo neke jasne i zdrave inpute, odnosno da znamo šta za koga znači nepoštovanje. Možda o tome bude pričalo u jednom narednom videu, ali u ovom želim zapravo da pričam šta raditi u situaciji kada osjetimo da naši najbliži, da ljudi do kojih nam je stalo, ne moraju biti samo najbliži, prosto ljudi s kojima smo u kontaktu pokazuju jednu određenu vrstu nepoštovanja prema nama i prema onome što mi činimo, ne samo za njih, nego i za naš odnos. Smatram da treba da se okrenemo ljudima koji će prepoznati našu vrednost. Nema potrebe da se s ljudima raspravljate, preperete, da vi njima nešto dokazujete, da ste vi bolji ili pametniji ili da ste vi u pravu. Mislim da je samo potrebno da se okružimo ljudima koji će prepoznati tu našu vrednost. To zaista nekada može da boli, ne nekada, nego to može da boli. I verujem da mnogima neće biti drago ovo sada što govorim i mnogi se neće možda složiti sa mnom da te ljude treba iz života polako eliminisati, ništa grubo, kažem samo nežno prema sebi i prema drugima, ali ako već primetim da moje činjenje za nas i naš odnos ne ide u onom smeru u kojem mi moje srce kaže da bi trebalo da ide i ako osetim to nepoštovanje, smatram da bi trebali se okrenuti ljudima kojima nas poštuju. I takve ljude u ovoj Božjoj baštici tražiti. Ja verujem da takve ljudi postoje i verujem da koliko god danas bilo teško, dragi roditelji, dragi đaci, dragi pratioci mog YouTube kanala, znam da je nekada teško, izazovno su zaista vremena i meni samo je teško nekada da se okružim ljudima koji su zaista ljudi sa pravim ljudskim vrednostima, moralnim vrednostima i da delimo te neke zajedničke vrednosti koje su i meni važne i onda vas te strane razumem i znam da je to jedan proces koji nekada traje možda i godinama. To nije lako. Ovo sada što ja sve govorim, nemojte shvatiti, molim vas, zdravo za gotovo. E sad ja ću tebe odstraniti i naći ću nekog ko mi je savršen i perfektan. Apsolutno ne, nisam to rekla. Rekla sam znači da je potrebno vreme da upustimo upravo te prave ljude, prave, to je kao pupoljak, prave pupoljke u život i onda vremenom oni izrastu u najljepšu ružu, a izrastu tako što mi negujemo taj odnos. Svaki odnos je potrebno negovati. Nezdravi odnosi su odnosi koji se zasnivaju upravo na tom nepoštovanju, ali kažem, o tome mogu pričati u jednom od narednih videa, ali jedini lek za ovakve stvari sa moje tačke gledešta jeste da se okružimo, da gravitiramo prosto ka ljudima od kojih ćemo dobijeti ono što želimo. Ali ne dobijeti u smislu, ja sam sad od tebe nešto dobio, uzeo sam, a ja to želim, a za tebe baš mi briga. Nego to je uzajemni odnos. Da prosto gradimo tu ljudsku ljubav, tu ljudsko poštovanje. Ali ovim izazovnim vremenima, zašto sam se odlučila zapravo za ovu temu? Odlučila se zato što upravo ovim današnjim izazovnim vremenima, mislim da je današnjem čoveku, bili vi đak, roditelj ili slično, jako teško da se odupre ovom zlu, a zlu mislim da je upravo to nepoštovanje prema ljudima i jedno zanemarivanje sve ono što je suprotno od ljubavi. I zbog toga čovek kopni, zbog toga tonemo i onda nam je teško da se socijalizujemo. Zato su i društvene mreže na neki način uništile naše odnose. I vidim, ima na društvenim mrežama zaista sjajnih ljudi koji prave odlične videe i klipove. Ja to često vrlo gledam, vrlo rado se okrećem takvim ljudima i onda pomislim
nekada i koliko je mladima teško da odaberu dobre ljude, čak i na tim društvenim mrežama. I tamo ima raznih stvari, ali ako se podignemo našu svest na taj viši nivo i ako kažemo, ok, čekaj, postoje dobri ljudi, zašto mislim da će na mene baš naići neko ko je loš? Hajde da razmišljam da će na mene naići neko ko je dobar, neko ko će širiti ljubav, snimati raznorazne stvari, evo kao što ja radim, i neko ko, od koga ja mogu nešto da naučim, da dobijem u tom smislu, životnom, da naučim, da uzmem te životne sokove od nekog i onda vam se takvi ljudi i u životu pojavljaju. Eto, ovo je jedna mala, ne mogu kažem uteha, ali neka bude, pa neka bude uteha za sve nas da postoje pravi ljudi i da postoje ljudi od kojih ćemo moći nešto da naučimo, da spoznajemo. Postoje ljudi koji, vredni ljudi, ljudi kojima je vredno da mi njima poklonimo našu pažnju i na kraju krajeva ono što je najdragocenije, dragi moji, vreme. Čuvajte sebe, čuvajte svoju srčanost, čuvajte svoje životne sokove i ne dajte se tako lako. Znam da će ako vam u ovom momentu jako teško u vaš život naići pravi ljudi, što je najvažnije, negujte moralne vrednosti, bez obzira što se oko nas sve ruši u tom moralnom smislu, negujte te vrednosti, jer kad tada, setit ćete se ovog videa, će vam se to višestruko isplatiti. Ljubim vas mnogo. Ćao!